Veljko Hajduković, koji je drugi razred smera tehničar za robotiku, zajedno sa svojim kolegama konstruiše Lego robote različitih oblika i dimenzija. Inspiraciju ponekad pronalazi na internetu, a usavršavanje programiranja i konstruisanja koje im pruža ova sekcija mogu da primene i u drugim predmetima. Ja se bavim konstruisanjem svega toga. Znači ja uklapam motore i komponente, znači da one rade neke stvari i senzore takođe, znači koji, kažem, osjećaju neke prepreke, boje razlikuju i tako dalje. Naravno, postoji i moja koleginica, se tako izrazim, ona programira sve te robote. Naravno, i mi nekad učestvujemo u programiranju i ono u konstruisanju, znači to nije baš toliko određeno. Ova sekcija aktivno radi u decembru prošle godine, a osnovna ideja je da đaci uče kroz projekte i da se dobro zabavljaju i druže dok rade. Kompleti su jako edukativni, imaju dosta komponenata. Na prvi pogled to jesu nekakve poznate Lego kocke i Lego elementi. Pravi akcenat je na raznim vrstama senzora, senzorima dodira, ultrasoničnim senzorima, kolor senzorima, na motorima, na jako zanimljivim i sofisticiranim mašinskim komponentama koje učenici sklapaju, a potom uče da programiraju svoje. Osim smerova tehničar za mehatroniku, kompjutersko konstruisanje i robotiku, učenici mogu da se školuju i za zlatara, umetnosti i veštine koje je stara hiljadama godina, a sada pretočena u moderni obrazovni profil. U ovoj školi zlatarski zanat je tehnološko obogaćen da bude u skladu sa vremenom. Predstavljamo, da kažemo, školu koja u ovo današnje vreme, kada je u Srbiji popularno biti menadžer, biznismen ili već da ne kažem neku drugu reč, da ponudimo nešto što je praktično, što je vezano za kompjutere, za tehniku, i mislim da to privlači mlade generacije i moramo im ponuditi nešto novo da bi upisali i omogućili im pravi izbor u upisu srednje škole. Da ova tehnička škola daje odlične rezultate, dokazuje i uspjeh Uroša Sadića, koji na republičkom takmičenju Kraljevo iz oblasti kompjutersko konstruisanje osvojio prvo mesto. Ovom uspehu prethodi i pobjeda na takmičenju World Cyber Games, održanog u Kelmu 2008. godine.